Tačka povratka je organizacija koja je most između srpskog društva i naše dijaspore, a ovo je naš podcast. U njemu ćete čuti priče naših ljudi koji žive u inostranstvu, naše dijaspore, međutim i naših povratnika i uspešnih individualaca i timova koji stvaraju u Srbiji. Naš današnji gost je Milica Starović, devojka koja je završila fakultet ovde u Beogradu i zaposlila se u jednoj internacionalnoj kompaniji i putem internog konkursa iz te kompanije iz Beograda prešla da živi i radi u Londonu. Vratila se prošle godine za vreme korone, tu je nekako i naš prvi kontakt se desio zato što smo mi asistirali ljudima prilikom povratka u to vreme, a vidjet ćete zašto se i koji su drugi razlozi zašto se vratila, kako izgleda njen život sada, koji su neki planovi za dalje. Vidjet ćete, ovo je bio jedan stvarno iskren, interesantan razgovor sa vrlo zanimljivim sagovornikom. Ja sam Milicu prvi put upoznao danas, a eto, bilo mi je kao da sam sedao sa nekim koga znam dugo godina. Nadam se da će i vama da prija ovaj razgovor, da ćete dosta informacije i znanja moći da izvučete iz njega, tako da uživajte u razgovoru sa Milicom Starovićem. Mi smo se malo ovde sad zapričali pre nego što smo krenuli da snimamo, pa smo odlučili da uključimo kameru. Milica, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Ovaj je podcast nekako kao što vidiš, vrlo neformalan, razgovaramo kao da smo na kafi. I uglavnom u njega dolaze povratnici, ljudi poput tebe, ljudi koji dalje žive u inostranstvu. Ali ajde da možemo da počnemo, ajde, kada si otišla iz Srbije, kada si se vratila, čime se baviš? I onda ćemo da krenemo na to kako si se vratila u Srbiju. Ja sam otišla iz Beograda u London 2015. godine u maju i vratila sam se prošle godine, isto tako nešto krajem aprila, maja. Krenula sam da radim u Beogradu u jednoj velikoj revizorsko-konsultantskoj kući i posle par godina dobila sam šansu da nastavim svoju karijeru u Londonu, znači ista firma, londonski ofis, i tako zadržala sam se u istoj profesiji, znači tada sam bila eksterni revizor, pa sve do prošle godine, znači celo to londonsko iskustvo je bilo vezano za reviziju finansijskih institucija, znači veliki sistemi, banke, neke druge organizacije, ali praktično sve to bilo vezano za neko finansijsko tržište Londona. Je li dalje radiš u toj kompaniji? Sad sam promenila kompaniju, promenila sam posao i dalje sam u reviziji. Industrija. Međutim, sada radim, vrlo je slična industrija, sada radim za jednu banku, ali i u okviru interne revizije. Ajde da kažem, i slično i različito, dok je eksterna revizija onako vrlo vezana za cifre u finansijskim izveštajima i za, da kažem, te aspekte poslovanja koje baš tangiraju cifre. Interna revizija je drugačija u smislu što se onako dosta tu dublje čačka po samom poslovanju kompanije, operativnom poslovanju. Znači, da li su, da kažem, rizici dobro procenjeni, da li su odgovori na te rizike, dobro uspostavljeni kontrolni sistem, okruženje i tako dalje i bliže. U svakom slučaju, to jeste onako fino vezano za ono što sam ja radila ranije u Londonu, u smislu da mogu da primenim dosta toga znanja, ali trenutno ovo sad što radim je onako meni možda malo i zanimljivije, jer sad u stvari posle one cele slike šta se i kako dešava kroz finansijski izveštaj, ja onako vidim stvarno kor bankarskog biznisa, kako se stvarno dolazi do svih tih da kažem, brojki, cifara, odnosno svi proces se gledavaju dosta. S obe strane medalje. Jeste. Bila. Ajde da, kažeš, 2015. odlaziš za London i volio bi kasnije se dotaknemo toga kako se dešava ta tranzicija u okviru firme, a druga zemlja, ali interesantno, koliko znam, zapravo zamolio sam kolegu koji su mi pomogli oko pripreme, čuo sam da je filmski povratak bio u Srbiju. Da. Ali ja sam stvarno ne znam ništa više od toga, tako da i mene interesuje. Premijerno. Kada se vraćaš, kako? Znam da smo mi imali neki mali udeo u tome, ako sam dobro razumio. Pa, znači, ono, meni vrlo značajan. Pa, dobro, ja sam taj neki moj povratak, mislim, pričat ćemo posle o tome, svi mi koji smo negde duže u inostranstvu imamo te onako momente
razmišljanja, prekretnica, klackanja, da li ostati tamo duže, da li se vratiti, gde se vratiti i tako dalje i bliže. Ja sam u tom trenutku bila sigurna da ću se, vratiti za Beograd, međutim, to se sve dešava negde recimo, ne znam, novembar 2019. Znači, ti već razmišljaš o 2019. Tako, radiš povratku da, aktivno, da, znači da, tu si već skoro 5 godina. Jeste. Sad moja situacija što se tiče viznog režima je bila malo drugačija. Ja sam znala da posle 5 godina u Londonu moram da napravim taj neki cooling off, odnosno moram Dobro. Godinu dana da napustim zemlju i onda posle imam šansu da se vratim ponovo. Da Čekaj, to je nešto kao standardna praksa? Pa nije standardna praksa, zato što sam ja iz moje tadašnje firme otišla te 2015. na, ajde kažem, na razmenu u londonski ofis. Dobro. E sad, drugačija je negde procedura kada se radi kao taj intercompany transfer. Zaposleni iz jednog ofisa prelaze u drugi ofis bez zapravo da dam otkaz u tadašnjoj firmi. I onda, pošto se to kao sve računa na neki kraći period, ok, ti dobijaš tu neki intercompany transfer vizu. I recimo da se ta neka zaškoljica napravila tu, da, na primjer, svi oni koji uđu u London posle 2011. Mogu da ostanu 5 godina. To je bio neki zakon koji je promenjen, ja sam tada živao u Londonu 2011. Pa se sećam te promene, da je postalo drastično teže kao... To je onako jedna baš admin birokratska začkoljica, ali dobro, bože moj, mislim, ljudi su na neke načine prolazili i kroz to, ali ali ispostavilo se da nakon 5 godina tvog boravka tamo ti treba da odeš na taj cooling off. Tako je, cooling off. Znači, godinu dana ja i dalje mogu da ostanem u istoj firmi, samo što je trebalo da promenim ofis, odnosno da radim u nekoj drugoj zemlji godinu i po dana. To bi kao, je li bila ideja da budeš Beograd ili ne? Pa, bilo je tu raznih ideja. Znači, između ostalog, je vrlo neka onako izgledna opcija bio New York. I veliki klijent na kome sam radila tada, imali smo neke sastanke s njima i recimo to kao globalni partner tog klijenta, mi smo kao razgovarali i super bi bilo za ono kao moj dalji nastava karijere. Jasna progresija, da. Tako je, da nastavim da radim na istom akauntu, odnosno istom klijentu u New Yorku. I to je meni onako potpuno fenomenalno. Zazvučalo ti je. Zazvučalo jako, da, ali onako na prvu. Međutim, i dalje tu bilo nešto, pošto sam već duže vreme pre toga bila u raznim razmišljanjima, pa kao New York, pa super, pa tako, držalo me to neko vreme. Čak smo se mi dogovorili da ja recimo od juna 2020. nastavim u njujorškom ofisu i posle toga opet je... A ti dogovori se dešavaju tu novembar 2019. Tako je, znači ja sam se tu već njima dogovarala, kao još malo pa ćemo da krenemo u proceduru za vizu, da ne bismo posle čekali last minute i tako dalje. I međutim, kako ja nekako nisam bila potpuno za tu ideju Njujorka, ja negde odlučim i prelomim definitivno krajem godine, definitivno se ja vraćam u Beograd u maju mesecu 2020. I onda kreće ceo haos koji niko nije mogao da zamisli, da predvidi i ono razmere toga. U Londonu je to bilo jako stresno. Celi tih taj početak COVID-a. Kod nas je haos počeo u martu, u Londonu nešto ranije. Pa ne, mislim, u Londonu zapravo haos kao haos kreće možda čak i kasnije nego kod nas. Ja se sećam da smo mi recimo 17. marta svi otišli u taj kao veliki lockdown u Britaniji. U Britaniji, da. Boris Johnson, oni su čekali, oni su to da, dosta kasnije primenili. 15. marta su je vanredno stanje, 17. marta su zatvorene granice. Tako je. E, a mi smo recimo imali ono kao poslednji dan u ofisu, tako nešto. 17. marta. Ja sećam da je kao poslednji normalan vikend bio taj vikend pre toga i ja sam išla u gradu. Pub crawl. Da, ali potpuno neverovatno. Međutim, tube je skroz prazan, vidi se da se nešto dešava, ali nije to niko sad toliko ozbiljno sve sagledavao da, u tom shvatam, trenutku. Da. I onda je odjednom sve prekinuto. Znači, kao što si rekao, recimo, to su ti neki datumi, zatvaraju se granice, prekida se avio saobraćaj i
I to je to. I sad ja sam tamo, ja znam da bi trebalo da se vratim u Beograd, ali nemam pojma ni kada, ni kako. Zato što, recimo, viza mi ističe, ali ajde, kao to i nije problem. Da, to su malo produžavali, pa kao bio, ne? To je bilo, da, ali meni to nekako nije baš bila neka opcija koju sam htela, jer znači nije to samo stvar vize, ja sam recimo stan svoj morala da odjavljujem x puta pre da. Toga, pomeranje datuma, a to je opet dosta administracije, odjaviti stan i seliti se iz stana nije baš ono kao super jednostavno samo zaključati. Za vreme korone, da. Da, da, pogotovo ne za vreme korone. A kako si se, mislim, pričali smo i s ljudima ovde i generalno kao tačka povratka, komunicirali sa ljudima kao kad su odlučili o nekom povratku, vidimo povećan intenzitet i interesovanje ljudi za povratak od kad je počela korona, pogotovo u zemljama koje su jače mere imali, recimo mi u poslednjih nekoliko nedelja imamo povećanu komunikaciju s ljudima iz Australije, jer su poludeli od toga što je Australija užasno konzervativna, ti moraš da dobiješ bukvalno dozvolu da napustiš zemlju, to uz Severnu Koreju je jedina zemlja gde ti moraš da dokažeš da odeš, da se nećeš vratiti narednih x meseci, da im ne bi donio nazad zaradu. Oni su imali baš neke stravične lockdowne. Oni imaju i dalje. Da. Ne, to i dalje kod njih traje. Da, da, da. I sad, kakav je tebi bio osjećaj da si, lockdown je i ti si tamo, jesi sama? Sama jesi s nekim? Da, da. Mislim, u smislu community-wise. U smislu community-wise, znači, živim sama u stanu i to je meni zapravo bio taj moment gde sam negde i mnogo bolje sagledala tu situaciju i moj potencijalno, kažem, neki budući život u Njujorku ili bilo gde, drugde na svetu, što nije Beograd, tako je. Veliki grad, veliki sistem, znači sad svi očekuju da u Londonu svašta nešto savršeno funkcioniše, međutim njih je taj početak pandemije i korona zateklo u potpunom rasulu, znači baš je bio haos. Ja znam da je i kod nas bilo dosta onako stresno, da su se neke namirnice mnogo kupovale i tako, ali ne znam, nemam osjećaj da su bile takve nestašice u supermarketima kao u Londonu. Tu ja mislim da je nama nestalo bilo kvasa jednom trenutku, što je bilo nešto i pa nešto kao malo da očekivano, ali okay, dobro, ipak je Britanija ostrska zemlja, Britanija teško da ostrska zemlja, da, ali oni sigurno nisu imali ta, da kažem, negativne iskustva kakve smo mi imali ranije. Da. Pa im je to potpuni bio udar na šok za organizam. Ali su, ja ne znam, ja ulazim u tih prvih dana, prosto te neki strah uhvati, kao odjednom svi samo pričaju, sanitizer, sperite ruke, radite ovo, radite ono, a ti kao ulaziš u supermarket, nemaš onaj raf sa proizvodima za dezinfekciju, nego ruku, potpuno prazan. Mm-hmm. Znači nema ništa. I onda je to bilo kao, okej, ideš u 7 ujutru, staneš u red, i obavezno, naravno, distanca vredi 40 metara. I to je bilo sve, recimo, meni najbliže supermarket. Ako nemaš vremena za to, onda ideš, ne znam, posle posla, kad je već sve. Neki online? Pa, online jeste, ali se online u to vreme onako i čekao. Promenio, da. Jeste, da, da, da. I onda, mislim, to je bilo tih prvi par nedelja, su svi navikavali na tu situaciju, ali mene je baš onako iznenadilo koliko su oni zapravo tu negde bili neotporni na sve to. A mimo ajde tih nekih, kažemo, praktičnih stvari, kako si se osjećala tada? Pa nesigurno dosta. Zato što prosto ne, meni je više bio taj neki kao lični osjećaj kako ću se ja vratiti, kada ću se vratiti. Onda prosto da, briga za sve ljude koji su u Beogradu, za porodicu. Ako se tad dogodilo da smo mi bili malo familijarno na više strana, recimo moji roditelji su u to vreme bili u Rusiji, tada su se isto zatvorile sve granice, ne znam, brat u Beogradu, i onda kao pratiš te izveštaje, šta se dešava, kakve su brojke. Mm-hmm. Vrlo negde neprijatan osjećaj. I gde ste sada neko porodično gledano? Pa tu smo isto tako na tim nekim relacijama, da, ali da. Sad je to dosta lakše, jer ako ništa može normalno da se leti, jer najgori je bio taj moment kad se potpuno prekinuo avio saobraćaj. Da, mislim, moji roditelji su ostali u Moskvi sve do, ne znam, kraja avgusta, pa i duže, ali jer svaka zemlja imala prosto neki svoj način kako ljudi ulaze. A kada si ti došla? Ja sam došla krajem aprila i 2020. Kako? E, kako, da.
Pošto se, znači, ništa nije dešavalo tih par nedelja u smislu uvođenja nekih novih letova, ja sam saznala da, da naša, da Vlada Republike Srbije organizuje let za naše građane koji su tako ostali zaglavljeni svuda po svetu. A takođe mislim sam i preko ove tačke povratka dobila neki upitnik da popunim, da dajem svoje podatke. Mi smo prikupljali te spiske od dvima gde su nam ljudi i onda smo to slali MSP-u. Jeste, da. Zar smo oni poslali kako bi oni znali gde se nalaze naši. Jeste. Verovatno je to bilo povezano sa našom ambasadom, odnosno konzulatom. Sinergijski smo to probali da radimo. Ja sam morala da propustim, recimo, bio je taj neki let organizovan odmah tih prvih dana, međutim meni je bilo neizvodljivo da tada budem spremna za put. Odjeviš stan, spremiš sve. Da, jer to je ono kao 5 godina života, ti treba se spakuješ. Dva kofera. Da, kako je to krenulo? Znači ja sam ono kao tog prvog vikenda, ok, sad moram što više svoje stvari da spakujem u kutije, da vidim dok kad krenu ovi naši ljudi koji prevoze stvari, rade selidbe, jer i oni nisu neko vreme mogli da idu, tako sam kao živela među tim kutijama. Ovi alternativni vidovi transfera. Da, alternativni, nije DHL. Oni su negde srećom krenuli, recimo, sredinom aprila, pa sam uspela da... Agilni preduzetnici. Da, ali ja ne znam, da nije tih ljudi, tih tako par firmica i prevoznika... Da. Cijela dijaspora, vrlo zavisi od svega toga. Ali, da, oni, kao, spremila sam deo stvari. Ili dalje 2 funte po kili? Jeste. Dobro, ok. Tako je, da. Jeste, ali što sve tu ima da se spakuje, znači, dobro, iskustvo za neki, za neku narednu selidbu. U svakom slučaju, kao, uspjela sam taj deo da pošaljem i dalje je tu dosta stvari kod mene, ništa se ne dešava što se tiče leta, ja sam se umeđu vremenu ponovo prijavila i tako čekam da se nešto, da mi se neko javi i recimo, ajde sad kao, govorim ti po danima čisto da imaš okvir kako se to dinamiku svega, na primjer utorak veče, jako kasno uveče, meni se javlja žena iz konzulata i kaže, vi ste se prijavili i tako, kaže, jel bi bila spremna da putuješ za neki 7 do 10 dana? Ja kažem, nemam izbora, kaže, ako ne uzmeš sad ovaj let, ništa se neće dešavati sigurno naredna 2-3 meseca. I dobro, znači moram biti spremna. I onda ja umeđu vremena sutradan, znači sve što sam mogla oko stana, administracija, posao, znači revizija, mi smo u sred, završamo reviziju na tom velikom klijentu, rokovi se nisu nešto pomerali, nešto jeste, nešto nije, regulator tada i dalje nije kao video da je potreba da se to nešto izmenje, da će sve kasniti, u svakom slučaju mi radimo dugo sati dnevno i sad ja radim kao da ću tamo da budem još ne znam nijako koliko. Uopšte nemam osjećaj da će to da se desi kao da ja moram da putujem jako brzo i kao da se posao završi i u svakom slučaju tu sam ja kao iskomunicirala sa kolegama šta je kako, ok, nemaš izbora, moraš da ideš i mene isto oni zovu, znači iz konzulata recimo četvrtak veče. I sad ja očekujem, to će biti za 10 dana. Kaže, imamo informaciju kao let je u nedelju ujutru. I bukvalno je to bilo kao imam petak, odnosno subotu da sve to završim, spakujem i to onako da, bilo baš stresno. Da, za 2 dana spakuješ život. Pa da, s jedne strane onako, bilo mi jako drago što se nešto dešava, kao konačno kao idem. Korektno. A s druge strane, baš onako neki osjećaj kao ne bih nikad zamišljala da će mojih 5 godina Londona da se na taj način završi. Mislim, znaš, nema šansu uopšte da se vidiš sa ljudima, toliko je tu bilo ljudi s kojima, ako ništa, htela bih kafu da popijem, znači kolegi iz firme, prijatelji, van posla. Da, nedorečeno ti ostane nekako. Jako, ali prosto takva su pravila bila gde je najstrože savjetovano da kao da se ne viđe ljudi, da se ne družiš ni sa kim, da ne znam, kontakti svi na minimum, da li je bilo kao otprilike sa jednim najbližim kontaktom ili nešto jako strogo tu bilo sve. Da, onda se proširio nekom trenutku za, ako se sećam dobro, za vreme Božića
su proširili da mogu širi... Neki kao safe bubble je bio nešto, tako, da. Članovi porodice dođu da bi im kao imali normalan Božić. Jeste, pa im se to nešto ulupalo u glavu u januaru. Jer se kao povećao, da. Su se tada cifre povećale i tako. U svakom slučaju, moja ono kao kuma, kao dolazim da ti, da ti pomognem, i sad ja potpuno onako i sama istraumirana, jer zadnjih par nedelja vidim samo, znaš, kao prodavci supermarketa, kao jel smemo da se vidimo, znaš. Ti si bukvalno mjesecima bila praktično sama izuzet tih tehničkog osoblja. Pa da, pa dobro, da, eto, to je znači pa više od mjesec dana trajalo sve to. I onda ti to onako baš psihički moment dosta ti otežava svoje, neke tvoje svakodnevne aktivnosti, kao ti treba se fokusiraš na, na posao, imaš gomilu stvari da odradiš, da završiš, a s druge strane na, gde god da pogledaš, nešto loše se dešava. I i mislim, to nije bio samo moj osjećaj. Ljudi, dosta ljudi je u našem ofisu bilo iz inostranstva, znači... Prolazili ste kroz neke iste psihološke stvari, jest, bez obzira na pozadinu nekog... Samo što sam ja opet imala taj slučaj kao da moram da napustim Britaniju, da mi viza ističe, da je kao to neka prekretnica za mene mnogo veća nego za nekoga ko možda, mislim, ok, jeste pandemija, ali ja sam tu gde jesam, pa je to lakša situacija. I dolazi nedelja, dolazi Uber, aerodrom, znači potpuno prazan grad, onako ako ništa, zadnje slike Londona su bile jako lepe, jer kao i svuda, znači sve je prazno, bez ljudi, potpuno je, da. Nekako je još i lepši London bio. Ali, da. I ništa, avion naš dolazi, dobijem informaciju da ćemo da kupimo još i ljude u Amsterdamu. Tog leta se čak i sećam, da. Da, to je baš bilo onako interesantno, rekao, verovatno neću više imati prilike da se kao vozim tako, taksi letom. Da. Dobro, mislim, to je ono kao prošlo sve okej, okay, mere opreza, distance, maske, aerodrom potpuno prazan, znači Heathrow, terminal 4 koji je ono u nekom normalnom trenutku bio, ne znam koliko ono letova. Jesu to neki klinci bili u Amsterdamu da ste pokupili neku mladu ekipu? Pa ne sećam se, ali verujem da jeste, jer bilo je baš onako raznih ljudi i raznih profila koji su se... Sećam nešto, da su tu nešto bili neki naši baš klinici, neki studenti koji su, ali baš mi je to ostalo upamćeno da ide na to dvokratnost za ustavljanje taj. Bilo je par takvih letova koji su kupili nešto u Brisel, još nešto, ali to, ali sećam baš isto. Jeste, znam da smo popunjavali svi te kao formulare, koliko je hitno, šta je razlog, zašto baš sad moraš da putuješ i tako. Uglavnom, i ono, kao epski se stiže u Beograd, znači ne znam kad mi je bilo draže da što dolazim. Imali smo, mislim, sve to bilo super organizovano, znači. Ali kaži mi, koji je ono osjećaj koji dolaziš praktično nakon, koliko si često dolazila dok si živjela u Londonu? Pa dolazila sam, prvih godina, onako, nisam baš često koliko sam mogla, znači uvek sam gledala, ajde kao, pa u Beogradu sam bila, pa ne znam, ajde leto, da, odputuješ negde malo, da, te par godišnje, dana godišnjeg, da ipak odeš negde novo, ili? Jeste. Međutim, kako su se ono, godine mog boravka tamo povećavale, onako, znala sam i često, i na vikend, i kad god nešto mogu tu da uhvatim i skombinujem. Ima tu par tih faza kad nas koji smo bili ono, u inostranstvima, što prvo si fasciniran svime tamo što se dešava, pa si ono, to tako ti je, kad zavedete ta neka... Ne znam, ono, u početku mi je sve to, moram priznati, dosta manje nedostajalo, što je verovatno negde i normalno. Da. Ali onda kako vreme odmiče, sve te tako neke najmanje stvari počinju baš da mi ono fale. Da. I verovatno to negde bio i neki od razloga što sam ja prelomila da... Šta su stvari koje su ti recimo falile? U to neko je, da kažemo, najakutnijoj fazi kad te nostalgija baš onako udari? Pa, ljudi, prijatelji, druženja, porodica, svašta nešto se tako dešava ovde, znači to su neki rođendani, proslave, i kao ti nisi tu, i ne znam, ono, te neki koncerti ovamo, namo, znači... Zdravko Čolić je imao, koncert. Imao je na 6 ili koliko, da. Tako je, ja u toj nekoj mojoj fazi prelomnoj vidim kao, Čola kreće sa koncertima, ja ono, odmah bukiram let, rekao, idem, tako da, To su, naravno da ste uvek ljudi, mislim, uvek ti najviše fale ljudi, ali recimo meni je to,
I sad sam nešto, danas ne znam sa kim sam pričao, sa jednom koleginicom, da ja sam u Švajcarskoj bio 4 godine, i sećam se ono, iz nekog razloga, ono, kad pogledam bukvalno kroz prozor te moje, tog mog internata, ono, razglednica. Švajcarske planine sa belim vrhovima, jezero ispod, a ja ono noćima sanjam ravnicu. I se zvuči onako nekako patetično, ali pa istinito. Pa nije, ali potpuno, mislim, potpuno mi je jasno taj osjećaj, zato što, izvini se što te prekidam, ali to ono kao možda sad zvuči smešno, ali naprimjer zimi, ja dođem u Beograd i pogledam kao, pa nebo, pa vidi ti ovo, nema oblaka, vedro je, znaš, bez obzira što je zima. Tako neke banalne stvari tebi prave ogromnu razliku. I sad da ne pričam, ono, kad se spustiš dole do mora, pa prosto način života, ti, ono, što si duže tamo, to više počinješ da ceniš te, ja kažem, male stvari, što su nama tako Ja sam sećam, mislim, to ne moraju da budu čak ni, ono, ni specifično lepe stvari. Ja sećam, recimo, da je taj specifičan, barem za mene, miris, letnji miris toplog asfalta i rose pomešan. Znači, taj, to je mene uvijek nekako vraćalo u detinjstvo. Nisu isti svi mirisi, nije isti taj miris nekako asfalta i trave, recimo negde u Londonu ili u Švedskoj, ili nema. Pošto tamo ono, nije nikad tako toplo, valjda. Ali... Oni kažu kao the grass is always greener in da, England. Da, da. Ali, ali nije uvek, znaš, imamo i mi. I kad si se vratila, recimo, šta je to koje, pitao sam te kakav bi osjećaj kada je sve to se dešavalo, ta cijela pandemija i to, ali šta je neki osjećaj kada si se vratila, kada si sletela i izašla, ne znam ko te čeka na aerodromu, vratila, pa niko. A nije moglo, bio lockdown, bio policijski čas, bilo je ono potpuni haos i mi smo imali imali smo organizovane prevoz, znači bus je morao da nas vozi do kuće, znači lasta, ono, prigradski busevi su bili i ali dobro, znači šta je osjećaj kada si, evo, napustila si, kažeš, bilo je lepo, prazne ulice Londona, bio je prelepo, prazne ulice Beograda kroz policijski čas, šta je osjećaj u tebi kada si prolazila? Znaš, kao došla sam kući i onda, pa verovatno tako, odavno nije ta reč kuća imala neko dublje, veće značenje. I onda sam o tome razmišljala, u stvari, za sve te godine Londona, ja nikada nisam rekla kao I'm going back home, a da mislim na London. Znači, uvek je ta kuća bilo, idemo u Beograd. Ali, dobro, ajde, kao i to je bilo sve tako emotivnije, svašta se nešto dešava, pandemija, ali ja sam onako dosta tu romantizovala Beograd tih prvih meseci. Mislim da mi dalje drži tako dobar osjećaj povratka ovde, ali odjednom, znači, sunce u Beogradu, ali ja sam bila, zaboravila sam to da kažem, bila sam u stanu zatvorena, morala sam ono izolaciju 28 dana da radim. Da. Tako da, ali čak i ti, dobro, kao malo sam se ranije izvukla iz svega toga, jer su valjda te neke mere bile relaksirane. Prvo sam 28, palom 14, pa ti verovatno već odradila to, pa sam imala tu, recimo, trebalo 28, ali ajde sad slagaću, na primjer da su oni 8. maja proglasili kao nismo više u lockdownu i to je važilo i za nas koji smo se izolovali duže 2 nedelje. U svakom slučaju, znači, odmah sam izašla, znaš, kao odjednom, preslikavaš London na Beograd u smislu, sad ću da pešačim kao što sam pešačila u Londonu, ovde ništa nije daleko, ovde sve može lepo da se prođe, da se uživa i, znaš, kao odjednom se vidiš sa toliko ljudi i prosto možeš, mislim, izađeš i uvek ćeš nekoga poznatog da sretneš, to je skroz drugačije nego tamo. Da. I ta druženja su kod nas, čini mi se, mnogo lakša i ono, neposrednija, nemaš To je jedan razlog zašto ja kažem, recimo, kad mene pitaju, isto malo smo pričali pre toga, pre podcasta, da mu stoji taj neki osjećaj, ljudi kad te pitaju, zašto si ti vratio? Jedan razlog zašto mi ovaj podcast vodimo jeste zato što hoćemo da i predstavimo pravu sliku da se neki ljudi vrate zato što nisu uspeli ili su uspeli pa su želeli da se vrate ili zato što je neki potpuno drugi razlog. Moj razlog za povratak je, recimo, želja za pripadanjem u ovom kulturnom kontekstu, način na koji mi neposredno komuniciramo. Yes. Želim da sam blizu svojih prijatelja, porodice, da govorim jezik koji mi je, iako kao ja od 14. godine
moj poslednji čas srpskog jezika bio u osnovnoj školi. Mm-hmm. Ja sam se posle toga završio na engleskom. Mm-hmm. Meni je to jezik, mi je vrlo, vrlo mi je, kako kažem, sanjao sam na engleskom, ne, ali... Ja nisam došla u tu fazu, ali verujem da jeste taj osjećaj kad ono dosta dugo zafale ti reči, zafale ti, da. Ali mislim, ja se sećam koliko god si ti tamo, znaš, nikad tvoj engleski nije dovoljno savršen u smislu da iskažeš ono nešto što stvarno hoćeš, kao što bi to na srpskom. Tako da je razlog za moj povratak bio stvarno to želja da pripadam u ovom kulturnom kontekstu i da se ovde razvijam i kao ono osobe i da širim svoj krug prijatelja. I mi pričamo ovde po cirkularnoj migraciji, podršku cirkularnoj migraciji. Ja ne isključujem momena da ću ja za 2 godine, 5 godina i drugde da budem. Ali ja, kao što si malo pre rekla, uvek znam gde kuća. Tako je, ali opet vezano za te cirkularne migracije, kad prođeš jednom to iskustvo iz inostranstva, kad si neki ono značajniji deo života proba tamo, tebi uopšte nije strana ideja da to ponovo može da se ostvari, samo pa kao i meni za London ili prosto si slobodniji za to iskustvo suočavanja sa potpuno drugom sredinom, sistemom. Da. Meni je, na primjer, to jako prijalo u mojim prvim godinama boravka. Znači... A gde si sada kad mentalno, kad govorim o tome da, evo, ti sad si već godinu i po dana godinu i po dana i radiš sada na nekom novom poslu u istoj industriji, ali kako se sada osjećaš? Razmišljaš li ponovo o tome da odeš negde ili... Pa, misliš... trenutno ne. Trenutno sam onako baš zadovoljna sa onim što sada imam. Nekako sam u toj fazi kad mi onako prilično prija i ovaj ritam koji, da se ne lažemo, dosta onako meni prihvatljiviji nego ritam Londona, hteli ne hteli. Da, ono gazi. Ono. Znači, on gazi, finansijska tržišta u Londonu, korporacije tog tipa, stvarno onako, melju ljude, ali to sad nije da ja kažem, sad ću nešto se žalim, mislim, znamo da je to tako, sistem tako funkcioniše. I svi u tom sistemu tako radi. I svi sistemu tako funkcionišu. E sad, tebe neke razne stvari nose i onako, taj ceo taj vibe londonski je vrlo onako zavodljiv i i sve to super i fenomenalno. I ti si u nekoj zgradi od, ne znam, milion spratova i okužen fenomenu ljudima, da, adrenalin je to. Adrenalin je, baš adrenalin, mislim, onako vrlo, vrlo dobro razrađena korporativna priča, strategija, prosto kako navesti ljude na najbolji način da se oni osjećaju kao da stvarno pripadaju toj kompaniji, organizaciji i prosto ti živiš njihove vrednosti. Nesvesno, ali sistem je tako postavljen. I onda ti treba malo da se onako resetuješ, da uporediš stvari sa nečim, pa čekaj, moji prijatelji, ne znam, ljudi koji ja poznajem u Beogradu isto imaju neke super poslove, ali nekako malo humanije žive, u tom smislu imaju vremena za sebe. Dolazi kuću u proseku 11 uveče. Tako je, sad kao moja industrija je bila ono malo specifična, pa ne znam koliko se to i znam da se u Beogradu ne razlikuje mnogo, ali zato je meni jako prijela ta promjena i posla. Znači, to je nešto što onako trebalo da se desi uz povratak u Beograd. I stvarno mislim da je onako, u tom trenutku mi je to super bio potez i sad me i dalje taj dobar osjećaj nosi. A isto je super stvar što znam kad, ako bih poželjela da se vratim, ja mogu lako imaš da se vratim. Tako je, da. Šta su, recimo, pričali smo o tome šta ti nedostali Srbije, ali ima li neki ti tako trivialnih stvari kao Čolin koncert? Čolin koncert, da. Ali tako. Ima li neki stvari koje ti sada nedostaju iz Londona? Iz Londona, pa iz Londona, znači najviše mi nedostaju tako ti vikendi i slobodno vreme. slobodno vreme. Intenzitet je jak i ono stvarno se dosta radi i prosto ti taj pravi London proživljavaš vikendima, što i nije tako dobre. Veliki vreme. Evo šta konkretno, recimo neku aktivnost koju si voljela. Da, pa to ti ono kao izađeš i jako možeš mnogo da ideš i da pešačiš i da London je potpuno ogroman i miks ono, ne znam, toliko različitih gradova u jednom i onda tako, recimo, ja sam mnogo volela da šetam vikendima, znači odem tube, izađem negde i onda se organizujemo, a kao sad ćemo da obilazimo
Amsterdam, kao potpuno random, ali nema veze, Strava je da se vidi šta ima tamo, pa onda sledeće nedelje neki drugi deo. I to je potpuna čar Londona, što ti ono, u početku dok istražuješ, ti možeš da prođeš 20 km u jednom danu, prosto ne znam, ne osetiš. Da zagreb, samo zagrebeš površinu. Tako je, i da. Onda gde god, jao što je ovo super, što je ovo lepo, ono, jako je dopadljiv grad i jako je, ovaj, da kažem, user friendly, za razliku od drugih velikih metropola, na primjer, ono, ja sam poredila London sa Moskvom, znači London, nemaš ono, nemaš te ogromne, ovaj, kako se kaže, distance, pute, pa da, distance, da. Ne znam, sa 8 traka, da moraš da ideš 2-3 km da prođeš. Ne daj Bože da promašiš jednu desnu. Da. Tako da, ovaj, to, pa onda je dobro, oni su imali dosta tih rituala koji su, ajde kažem, kultni, pa posle posla. Jesi išla? Da. Da. I je neko ispijala čaj? Jesam, ali nisam. Ja se nikada to nisam navukla. Da, ali ne, sa mlekom onako, nije mi se, ja sam i dalje ovaj potpuno copy ja sam person. Najviše voleo, ja sam kažem da 3 godine sam živeo u Londonu, ja sam voleo ako je nedelja jutro, a da recimo daj Bože nisam amuran. A gdje si, u kom si ti delu? Ja sam off Baker Street živeo. A Baker Street, ok, da. Ja sam ovaj istočni London, Canary Wharf, tu mi je ovaj... Živeo blizu posla. Jesam, da, tu sam imala sreću, zato što te 2015. kad sam se ja selila u London, ovaj, baš ništa nisam, mislim, znala sam ono kao London, ali nisam znala ništa o samom gradu, gde je najbolje za život, da, šta, da. Kako, i onda sam znala jedino da se moja firma, tada smo bili kod Tower Bridge-a, da se seli, Financial Services, da se selimo o Canary Wharf. I ajde kao u tom nekom potezu da gledam stan i stvarno mi se tu super posrećilo, znači ono neki jako fin stančić, kao prvo razgledanje, kao to je to, uzimam, i ja sam ostala u istom stanu sve vreme, što ono baš kao super sreće. To je da, i sreće i redko da. Ja sam, kao što moj faks je bio tako da sam ja razdelio, ja sam bio godinu i po dana u Londonu, pa onda godinu dana nisam, pa još godinu i po dana sam bio u Londonu. Ali sam 3 stana promenio, sve je bilo tu negde na Marliboneria, ali meni su, kažem ti, to nedelja jutra kada se probudim i ole normalan, onda odem, recimo, volao sam te, ono, te pijace, da jedem taj street food market, to mi je bilo, znači da kada odem, još ako se desi da je lepo vreme. Da. A onda znaš, kao onda dođeš u Beograd i kao, wow, pa imamo i mi pijace i food market, samo što ih ne zovemo baš tako fancy kao food market, i ne znam, ne košta ništa prosečno 5 funti za ovaj kuticu trešanja ili šta je već bilo. I onda, znaš, odjednom kao, ja, pa ideš ti na pijacu, kupuješ sve po kilogramima i na veliko, a tamo odeš i kao, to je to. Porcica. To je to. imamo neka pitanja koje postavljamo manje više svim gostima. Jedno je, to je nekako, sad nekako delovaće kao da je potpuno umetnuto pitanje, jer nas je razgovor odveo na više nekako na drugu stranu, ali i da ispoštujemo tu formu, mislim da tu ima puno zanimljivih odgovora koje smo dobili do sada, a to je, koju knjigu si najviše puta poklonila nekome? U Londonu sam par puta poklonila od Murakamija What I Talk About When I Talk About Running, odnosno o čemu pričam kada pričam o trčanju. Kratka forma, znači 100 i nešto strana, ali je sjajno razradio mentalnu perspektivu trčanja, znači nije, ne moraš uopšte da budeš ono kao pasionirani trkač, maratonac, znači nikakvi ono kao strašni ciljevi koji se tiču ovaj... Ali ti jesi trčiš? A imala sam tako neke periode u Londonu, da. I to mi je ono između ostalog bilo super, što ti možeš kao pored 200 metara da trčiš najopuštenije, što sam kao upoređivala, pa sad Knez Mihajlovo onako, mislim, vidim da se ovaj dosta dešava pozitivne stvari malo kod nas. Malo se menjaju, da. Drugačija kultura, da. Ali kod njih je to jako uobičajeno, znači jako puno parkova, na pauzi da za posao, da, svi da. Tako ono, idu džogiraju, imaju tu kulturu kao sporta. To mi je bilo super, i isto sam nekim kolegama baš tako bili zainteresovani za kao našu kulturu i tako, na Drinić uprije, znači kao klasik Ivo Andrić preveden na engleski,
I nešto tako u zadnje vreme što sam isto poklanjala je bilo od Jergovića, Miljenko Jergović. Njega sam recimo otkrila kad sam se vratila iz Londona, pa sam se ono kao malo da se catch upujem što se dešavalo kod nas u zadnjih par godina, što sam propustila i krenem da čitam i onako dosta mi je prijalo. I sad opet kao neki tu istorijski koncept, jako interesantna knjiga, Nezemaljski izraz njegovih ruku, govori o sarajevskom atentatu, obrađuje lik Gavrila Principa, ali onako skroz neka drugačija perspektiva. Znači, nije čisto istorijski, nego stavlja onako isti koncept i Gavrila Principa i Franca Ferdinanda, koliko su to dva mlada čoveka, da kažem, negde izmanipulisana svaki na svoj način. Dosta interesantan pogled na prosto istoriju na tok 20. veka i šta se sve tu dešavalo. Super, mislim, eto četiri predloga za da, mislim da ono, opet kažem, kraće su forme, tako da može onako lepo da se sve u jednu nedelju da se stave te knjige. Evo malo, ja trebam da čitam ovaj Semper idem od Đorđe Lebovića, super knjiga, to sam tu na trenutu, sam u tome baš i onako, ne znam, ne si se kada sam pročitao 100 strana jedne knjige u jednom danu. Ono, da sam u danu sedeo, baš sad u subotu sam uzeo i... Ma ima onako baš i neka ekspanzija dobre literature i dobrih knjiga. Drugo pitanje koje postavljamo našim gostima jeste da imaš onako nekako magični štapić koji može da napraviš jednu promenu u srpskom društvu, što god da je ona, i da se onako preko noći ona prihvati kao da je od uvek bila tu. Šta bi ta promena bila? Pa ne znam. Verovatno ona prva koja padne na pamet. Pa dobro, da, ali ona kao prva sad... poredeći recimo naše društvo s nekim drugim društvima kojima mi tu negde težimo, možda neki malo veći stepen slobodoumnosti, da kažem. Prosto da su nam neke ideje malo lakše prihvatljive u svakodnevnici. Znači, ne mora to da bude isključivo pitanje, ne znam, građanskih prava ili tako neke stvari, ali prosto neki ti svakodnevni mali gestovi kulture, na primjer sad ono kao čekanje u redu da se uđe u autobus ili te neke malo manje nervoze kad je saobraćaj previše gust ili tako neke sitne stvari koje su onako negde skroz norma. No, pod meni deluje da govoriš nekoj pristojnosti možda jednostavno. Pa jest, jeste. Mada, ne mogu stvarno da kažem, kod nas onako ljudi jesu dosta i pozitivni i otvoreni, ali uvek ima tu ono prostora za neko poboljšanje. Ali mislim da je onako, pa ta sloboda uma. To je ono... vjerovatno i glavni pokretač iz svih promjena i neke pozitivne stvari. Super. Malo smo onako, i dalje smo zatvoreni, onako i dalje volimo da se tu negdje žalimo, a u stvari retko ko će da ono prođe da pokupi nečije tuđe smeće ili ne znam nija šta. Da nekako prvim nekim korakom pokaže da bude ono promjena koja želi da bude. Ne mora to da bude ništa kao wow i ozbiljno, ali prosto male promene. Ima li nešto tu što, što kažeš, evo, imala si 5 godina života u praktičnom Londonu i kada napraviš neku paralelu onom nekom dvouglu pre i posle, ono, Milica pre i Milica posle, koja je glavna promena koju vidiš kod sebe? Pa upravo to, znači, ajde kažem, kao otvorenost duha, ta kultura tebe negde promeni, ti naučiš nekako da vidiš dosta pozitivnije stvari u tvojoj svakodnevnici i bude ti jako bitno kako i s kim provodiš tvoje vreme. I u odnosu na to ti posle i nekako kreiraš sadržaj tvog dana i ne znam, ali prosto otvorenost za nove stvari, za nova iskustva i onako oslobađanje od nekih raznoraznih strahova koji te onako negde limitiraju, ne znam, valjda taj život tamo, ja kad sam došla kao apsolutno nemam pojma ništa, ne znam, ali nema veze, ući ću ti, pa šta je najgore što možeš, ok, promaši stanicu, vratiš se, znaš, nisam imala uopšte taj strah kao veliki je grad, pa ne znam, izgubit ću se. Kako ću ja, da. Kako ću ja, da, da.
što onako kad pogledam iz ove perspektive, ovaj, prilično bilo valje kao i hrabro. Hrabro, da. Jednostavno da kad te život natera na takvu neku situaciju. Jeste, ali, ovaj, ali ono, definitivno je ta neka onako prosto prihvatanje, mislim, i mnogo više izazova se onako prihvate. I... Pa onda neka na tu notu možemo i da završimo ovaj razgovor, ovu epizodu. Hvala ti stvarno što si bila naš gost. Hvala vam, baš mi je bilo zadovoljstvo, da. Što si podelila priču. Ono što je nekako naš ugao jeste, stvarno različiti ljudi dolaze kod nas iz različitih industrija sa različitim pričama, sa različitim godinama boravka u inostranstvu. I neka naša nada je da u stvari svako ko odlazi ili planira da se vrati u tim nekim pričama može da pronađe neku malu dozu mudrosti koja može da im pomogne u tim procesima. Da, može, jer nekad, na primjer, ne znam, ovaj, nekad nije sve samo u karijernom napretku, ali i kod nas ima onako dosta mogućnosti za svašta nešto novo u poslednjih par godina pogotovo, ali prosto da, svako negde tu individualno precenjuje ovaj, šta mu je u kom trenutku života bitno. Da, Lazar koji je bio kod nas, Lazar Džamić, ne znam je znaš njega, on isto... Čajčljiva, znam, Čajčljiva. Čitala sam, da. On ima tu super izjavu na kom kaže svaki narod ima svoju patologiju i onda zavisi koja patologija ti u određenom trenutku života odgovara. Tako je. I to je mislim, to. Mislim, nisu ni naše, daleko su od idealnih naše, da. Ali nisu najgore, definitivno da, nisu najgore, da. Ali opet za to treba sve malo ovaj, poći negde pa videti neke druge sisteme. Onako, pa prva Britanija da. Nije daleko od idealnog. Da, da. Ali onako, lepo je to sve upakovano i stvarno ono iskustvo života na polju je fenomenalno iskustvo. Ja isto mislim da to preporuka svakom ima priliku. I ono, kogod ima priliku, jeste super, treba probati, ali ovaj, kad god to prestane negde da pričinjava to neko veliko zadovoljstvo i kad se proceni da bi tvoj dan bio lepši negde drugo. Znači, mislim da ljudi ne treba da imaju to kao ustručavanje, ako se ja sad vratim, pa to mi je fail, kao. Da. Ovaj, prosto ono, treba raditi ono što nas čini srećni na kraju dana. To je suština. Milice, hvala ti što si bila naš gost. Hvala vam.